Čestitam svima još jednom dan, drage moje, drage moje. Kao što ide po nastavu, danas sam s tim sa mamom, ili možda to ne vidite po nastavu. Ne, ne stima, ja sam učestvujem po vremenu. Okej, zapravo da, to je istina. Danas sam s tim video, onda čao, što ti stojiš pored mene? Bravo, čao. Danas sam s tim video, živim život 24 časa kao dete. I zapravo ovo je nešto što sam već radila, odnosno ne da sam živjela 24 sata kao dete, ali sam nekada bila dete. Tako da znam kao šta deca rade, zapravo sam možda ja i dalje dete i možda ja zapravo radim već ono i stvari dan danas, da se sad ovdje kao pravim da sam nešto odrasla. Šalu na stranu, danas ćemo 24 sata raditi ono što rade tipične deca tipa u prvom, drugom razredu osnovne škole. Vezana mi je kosa pa izvan kod da sam ćelala. Uglavnom ljudi, da, danas ćemo to raditi, uživajte u ovom videu, ostanite sa mnom, idemo prvo da se obučemo i da se spremimo za školu, jer dakle počinjemo od jutra, danas je radni dan, ide se u školu, trebamo da jedemo prije škole i sve to. Ćao! Ono što sam odlučila da obučem kao dete za školu jesu ove kao biciklističke helanke, naravno preko toga ćemo uzeti suknju, samo moramo da je nađemo u ormaru. I naravno majicu iz moje kolekcije na kojoj piše dečko, znaš, ovo nije baš date, ali mislim da je jako slatka. Iako kao, okej, to što piše nije za decu, ali majica je tako sa roze motivima i uostalom to je stih iz TikToka. I da, ovdje je moja kokica mala, koki. Tako da i ona će danas isto biti jedna beba. Ona je zapravo inače beba, ona je zapravo ovdje najmlađa, ima 2,5 godinice. Ćao, koki, čao. Si gladna? Jete, ja sam ovaj gada. A sada ćemo da izvadimo, dakle, neku suknjicu iz ormara. I to će biti, na primjer, evo ova suknja od tela. Ljudi, majke mi, nijemo ovoliko kila koliko izgleda u ovom videu zbog ove suknje. Elem, tu su biciklistički, tamo ako se podigne suknje, razumete, pošto sam dete i to, pa da imam helanke ispod. Majice tu i čarapice, evo, do kolenice. Evo, sad će se pokažem mami kako izgledam. Mama, ja sam slatka. Ljudi, vi ne znate koliko je na facu. Znači, moja mala devojčica. Smiješno. Ništa, moram da se spremim za školu, trebalo bi sada napravo da doručkujem. Ljudi, upravo sam došla i bila sam u zonu daj, treba mi telefon, idem da sedem da doručkujem, onda sam se sjetila da niti sam da koristim telefon s obzirom da sam dete, niti sama pravim doručak jer će to naravno moja draga mama da radi za mene. Evo ga, stavili smo kamericu ovdje. Majica iz wannabe kolekcije. Uglavnom, mama, hoćeš li praviš doručak? Hoću jedno. Mama ga sluša lijepo brenu od ranog jutra pa neće da mi napravi doručak. Jao, mamica moja mi napravila da jedem. I naravno koši teka dole. Ručki, dušo, ručki, ljubite majke. Njami, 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 njami. Sad ću da jedem, sad ću da jedem. I ljudi, nakon doručka, naravno vrijeme je za pranje zubića, naravno mama je ostavila uprinu mašinu kako da prođe video bez mašine, znaš. Uglavnom, dakle imamo ovu četkicu, u pitanju je Hello Kitty i sada ćemo da je operemo malo i da sipamo pasticu za zube, nažalost nijemo ovu dečju pastu za zube, ali dobro. I kad sam bila mala, inače kao sam koristila ove obične, pošto mi mama govorila da one valjda imaju nešto šećera, nemam pojma što valjda nema smisla, ali whatever. Kako je mala ova daljina. Nakon što smo oprali zube, treba da se spakujemo za školu. Tu mi je ranac, evo ga. Ovdje već je pretežaj u kuhu i on imamo već imam milijun stvari. Verovali ne, nisam ga raspakovala od onog videa Back to School Child vs Teen ili tako već nešto se zvao. U svakom slučaju strana je bila zaista. Dakle, danas imamo matematiku, srpski, što još imaju djeca u školi? Imaju engleski, muzičko, likovno, to je to. Građansko i veronauku. I to isto imam. Tako da sam se spakovala i sad ću da imam u školu. Evo me telefon opet ne nosim. Nisam pogledala telefon posljedna 2 sata dok snijem ovo. I od prilike ću se ubiti. Ali nema veze, sve za vas. Mamice, idem u školu. Hoćeš da me ispratiš, mamice? Hoću, da ti ljubim. Evo, malo došlo je koko, znaš. Ona misli da ja stvarno idem u školu. Koki, ja ćeš u školu sa mnom? Ja što ću da obojim za školu, što mi ćeš da bi bilo prikladno? Super star, radi da srebrne, ali mogu da... Ne, nego neki starki duboki kao dete. Ali vijem ja duboki starki više. Čak i dijem blizu godine. Bože, koliko cipela. Tamo mi se vidiš, ipak nisam dete, čim sam samo uzela stolicu. Vidi kako je mala. Kako ide ona pesma od Jovo Ivanovića Zmaja? Kako ide ona pesma? Jeeeeee! Mati, mati, vidi kako sam velika, jel to? Da. Našli smo patikic. Ljubi je mama. Idemo njima u školu. La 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 la. Ajde, dušo, brzo da ne zakasniš. Naravno, mamice, ljubi! Ljubavi, si stavila rančić, jes? Jes, mamice. Ajde, te mama ljubi.
Budi dobra, sreću u školi, lepo da slušaš na času, da slušaš učiteljicu sve što priča, dogovoreno. Ko je čovjek, ti ponela sam opravo za fizičko i za likovno, nemoj da ništa da brineš. Bravo, sutra je roditeljski, znaš da sve mora da bude okej. I pravo, ljubavi, najvažnije, pravo i škole, kući, bravo. Kući, mama, znam, mamice, sve znam. Ajde, ljubim te. Ćao, mama. Ćao. Hello, ljudi. Došla sam upravo u park. Završila sam ranije školu. Ostala sam sada ranac na klupi. Učiteljica mi je rekla da sam danas bila mnogo, mnogo dobra, zato nas je sve pustila ranije. Plus sam dobila peticu iz matematike, tako da sam došla malo ovdje da se poigram. Nadam se da se mama neće ljutiti ako budem kasnila kuće i reći ću da sam bila baš dobra u školi. Tako da ostanite sa mnom i gledajte moju avanturu u parku. Ljudi, upravo sam se popela na tobogan i sad ćemo da se spuštamo. Šta radiš ti? Jeste bila u školi? Pa jesam, mama, bila sam, izvini, malo sam mislila da se poigram. Pa gdje si ostavila knjige? Pa tu su, mamice, u rancu su. Pa pošto skoliko gdje prošljete mi u prodavnici, rađem tvoj ranac. Pa jesam, samo sam malo izašla tu posle škole, malo sam malo se poigram, mislila sam brzo kuć. Izvini, mama, ali bila sam baš dobra u školi, mama, stvarno sam bila baš dobra u školi, mama. Šta si dobila? Petica iz matematike. O, ljubije, mama, o, ljubije, mama. Mamice, si ima se ručak danas? Mama skuvala lep ručkić. A mama, ja sam tela Happy Meal, samo jedan da pojedem poješći ručak, obećam vam, ali poslije, mamice, molim te, Happy Meal, molim te. Aj, jedan Happy Meal, ali da pojedeš čorbicu. Da! Ajde, mama nosi knjige. Mama je odlučila da me sada pusti da se izljulja malo na ljuljašci. Ajde, malo na ljuljašci, onda moramo da žurimo, važi? Ljuljamo se kokija. Kokija se ljuljamo, kokija se ljuljamo. Mnogo nam je lepo, kokija. Jel uživa moja koki? Jel uživa kokice? Uživamo! Jupi! Kupila ti mama sokić i kupila sam za koko gritske. Ljudi, bila sam malo pre sa mamom do prodavnice i mama mi je kupila sokić. Idem da pijem sada uz food do Meka, tako da jedno čekam da stignem u Mek i da mi kupimo Happy Meal. Ljudi, dobila sam svoj Happy Meal konačno i sada i tata došao ovdje, tako da idemo kući da bi ga zajedno otvorili i jeli. Ja ću da si igram s igračkom. Koja igračka? Nemam, ne znam, nisu me ni pitali koju igračku hoću da mi stave, kako su bez obraza. Pa neki, ali vidiš da ih ima 4 komada, nisu me pitali koliko hoću. Robot nema veze, meni sve jedno da li je crveni, beli, plavi, žuti, bi su svi sigurni. Ljudi, stigli smo upravo kući, to je moj prelepi Happy Meal koji ćemo sada da otvorimo. Ovako je, imamo unutra mali pomfrit, unboxing. I imamo ovu igračkicu sivu, koja ona broj ne piše. Ha, možda su imali zapravo samo jednu, pa su me tu i dali, zato da nisu ni pitali koju ću, čekajte da otvorimo. Mislila sam ako je pličena da imam kokić, ali nije, tako da ništa. I ovo valjda se nešto vozi, čekajte da imam. Aha, ovako se vozi, očekajte da vam pokažem. Ovako je za... Moja mala djevojčica. Da mi ne pade. Šta si dobila da vidi, mama? Dobila sam robota, mama. Ja, robotić. Da pališ sam? Hoću. Iako nije plišan. I unutra još imamo cheeseburger, jeeej! Sad ćemo da idemo cheeseburger, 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 njami, njami, njami. Možeš sokić, ljubavi. Ja ti želim sokić. Ljudi, samo da vam pokažem moju malu kucolinu koja je legio da pajki i zagrljala svoju plišanu igračkicu. Pođe moj, ja ću umeti koliko si slatka. Ćao ljudi, upravo sam sela ovdje za sto, svoj radni, i sada ću da vidim šta to imam da uradim za svoj domaći, zato što je bitno da se sve obaveze završe na vreme, a nakon toga naravno mogu da se igram, mogu da gledam crtani i mogu da radim šta god već želim. Olovka koju koristim je stava Lilo i Stitch i jedva čekam da počnem da radim svoj domaći. Dakle, ovdje imamo nešto iz matematike i sada ćemo to početi da pišemo. 4 plus 2 je 6, 11 plus 7, 18, 11 plus 8, zatvorena zagrada, minus 4 plus 2, dobro. I računat ću sve, uspjet ću ovo sigurno da uradim. Evo i kokica mi je došla ovdje kod mene, sada će sve biti lakše da uradim za domaći. Ljudi, upravo sam sela ovdje, dnevnu sobu da malo gledam crtane filmove, izvinite što je sada iza mene. Tu mi je TV i kao što možete vidjeti trenutno gledam neki crtani film, doduše sada se završio i sada kreću neke reklame, ali upravo čekam i novi da poče i mnogo sam srećena, sam završila domaći i sve na vrijeme, tako da je sada vrijeme samo za uživanje i za gledanje crtanih filmova na najboljem kanalu Minimaxu. Mama! Ljubavi, vidi što sam ti kupila. Mama! Šta si mi to kupila, mama? Mama,
si mi to samo dobro ocenu u školi kupila. Moja, ne, zato što si najbolja devojčica na svijetu. Mama, ne mogu da verujem. Mama, ti kupila omiljenu igračku, tvoju Barbie konjića, ljubi mama glavicu svoju. Mama, ja nikada nisam imala ovako veliku konjića. Jesi srećna, dušo? Da, mama, ja nikada nisam imala ovako nešto dobro. Sad će da se igra mamina ljubav. Mama, ja nešto peva, piše ovdje nešto, da on radi još. Radi, radi, vidjet ćeš kad ga otpakuješ. Ovo je tako dobro, mama. Mali moj, kako se ja obradujem, ljubi je majka. Mami, ti, da čekam ovo da koristim. Ajde u sobu da si igraš. Mi je najbolje, hvala ti puno. Što mama ima lepe haljine. Jao, kad bi ja imala neku ovakvu haljinu u svom ormaru. A mogla bi da pitam mamu nekada da mi je pozajmi. A mama će kao i uvijek da mi kaže da sam ja previše mala da nosim te stvari, to nije fair. Kako se ovo sija. Wow. Bila bi glavna u školi kada bi ovo nosila, sve drugarice bi bila ljubomorna na mene, ovo je mnogo, mnogo, mnogo lepo. Tako mi se sviđa, sve to moram poslije da probam i da vidim. Jao, wow, mama ima i roze haljinu. I tamo je možda meni ova haljina bila do poda. Ne bi, ja sam ipak porasla, ne bi više bila do poda, ali samo koja je mnogo lepa. I ova čipka, jao, kako je lepo. U ovoj haljini bi se osjećala kao uspavana lepotica jer ona uvek nosi roze haljine. Wow, šta od ovoga bi trebalo da uzem? Ove narukvice su mnogo, mnogo lepe. Mogla bi sve da stavim, jedino da ne polovim neku mami, onda bi se mama mnogo ljutila na mene. I on neće da mi pređe preko ruke, kako li onda ova mama stavlja? Evo ga, baš je dobro. I ova torbice prelepa je roze, pink i sije, ima ove zlatne detalje. Kako li se ovo otvara? Jao, kako je... Ejte, ajde se dođe za večera, ne, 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 mama, molim, mama, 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 samo se igram. Mama, što si to radila? Mama, samo sam se malo igrala pa sam izadila par... Što si izadila sve mamine stvari? Pa mama, samo sam htjela da se igram, izvini, mamice, molim te, neće se ponoviti, samo sam htjela da probam. Dobro, dušo, što si se igrala, neke mame i bebe? Ne, nego sam htjela da probam da budem princeza u ovim haljinama, mama. O, ljubi je, mama, prostiđe, mama, ona si igrala s maminim haljinama. Dobro, duša, ajde, stvarit će mama to. Nemoj se moj drugi put, ljubim te. Neću, mama. Baš. E, ljudi, dugo vam se nisam javljala da, naravno, raspala sam za tada, ali to je nebitno s obzirom da sam dete. Uglavnom, sada je već i večer i meni je došla moja drugarica, Darija. I još uvijek nismo otpakovali igračku jer sam čekala nju. Ti se sviđa? Da, jedno čekam da vidim šta je sve unutra. Stvarno, jel ti voliš barbike inače? Da, i obožam jednoroge, tako da ovo će biti najbolja igračka na svijetu. Wow! Inače, Darija i ja smo najbolje drugarice u školi, jel' tako, Darija? Da, mi smo BFF. Do kraja života i mi smo, koji smo radili, drugi ili treći? Ajde da smislimo to sada. Drugi. Drugi, dobro, drugi smo radili. Tako da, ali sad smo već odgladnale, tako da je molio da imamo pitao moju mamu da nam napravi neke palačinke, meni se baš jedu od tebi. I meni. Jel' ti voliš palačinke? Da. Šta ti inače voliš da večeraš najviše? Volim da večeram palačinke i tako nešto slatko. Njaaa. Darija i ja smo upravo uzeli da imamo palačinke. Ona trenutno maže svoju palačinkicu da vam pokažem. I pustili smo neki video na YouTube. Kako se zove to što gledamo upravo? Gledamo otvaranje nekih igračkih. Naravno jedemo limladu, gold. Darija je to omiljeno. Darija to stalno maže. Da, kako se vidite. Naravno pozabili smo telefon od mame pošto mi nemamo telefon jer su previše male za tako nešto. Da. Obično se igramo samo sa igračkama. Mama nam je upravo sipala mlekce i pogledajte kako imamo lepe matching šolje, kao BFF šolje. Da. I moja mama damo i dalje peče palačinkice i mnogo je dobro. I ljudi, konačno je došlo vrijeme da vam završim video gdje sam živjela kao dete 24 sata. Znam da sam sada u Parizu, da mi je prečudan da mi ništa nije jasno zašto vam se odavde javljam i sve to. Međutim, kao i uvijek, ja sam zaboravila da snim kraj videa, tako da sam se toga sjetila sada kada sam editovala video. Međutim, nadam se da ste uživali u njemu, da mi se svidio, pa s toga sam bukvalno sam otišla da spavam i to je bilo sve, to je zapravo jedino što nisam snimila. Ukoliko biste željeli još neki ovakav sličan video, obavezno pišite u komentarima, a ja vas ljubim puno, puno, puno i vidimo se u sljedećem videu. Ćao!